određeni deo tog nekog comic relief momenta i biti dosta duhovita, ali lagano počinje da pokazuje, kako da kažem, neku vrstu posledica koju nosi taj život kojom već živi godinama unazad i već na neki način pred kraj ove druge sezone serije to postaje dosta ozbiljno. Sad nije ni dobro da otkrivamo o čemu se radi, ali u pitanju su tako neke prosto ozbiljnije posledice i pozdravlje s obzirom na život koji živi. Da li je tačno da vas reditelji najčešće zovu za uloge opasnih momaka i da li vam to smeta? Pa, nije tačno. Nije, evo sad sam, to jest, krajem prošle godine sam snimao jedan film gdje igram totalno drugačiju ulogu u jednoj seriji koja se već emituje nekoliko sezona. Igram policijskog inspektora koji je sad u novoj sezoni unapređen direktora policije, tako da možete to i da pronađete šta sam sve do sad radio i igrao. Ali je tačno da sam igrao i takve tipove uloga. Gde je plava bačina kosa? Ošišana je i ostala je u Knjaževcu. Koliko vam imponuje zapravo to što vas je lik Baće učinio poznatim i da li mislite da postoji neka nova uloga koja će da prevaziđe ovo? Pa ja se nadam da, verujem da postoji, sigurno. To je sad isto nešto što ne mogu da predvidim kada će da se desi. Jeste ova je uloga koja je definitivno do sad veoma obeležila moju karijeru. S druge strane sam dobio i jedan prostor i u glumačkom smislu i u dramskom smislu kao kroz scenario da prosto razvijam tu ulogu, da dođe na taj nivo da na neki način postane veoma i popularna i nekako voljena od ljudi i tako dalje. U kakvoj ulozi biste voljeli da se nađete sledeći put? Pa to je, mislim, opšte mesto u kakvoj ulozi, to je opet, dugo bi vam odgovarao na to pitanje. Potrebno je prosto da to bude slojevito, da bude puno nekih odnosa u toj priči potencijalno i da taj lik ima osobine i da bude karakter koji do sada možda nisam igrao ili ako jesam da bude drugačiji u drugačijem obliku, tako da postoji mnogo uloga koje bih voleo da odigram. Da li imaš zajedničku crtu sa Baćom i koliko ste ti Miloš bliski u odnosu na seriju? Mislim, da li imam zajedničku crtu? Sigurno da određene svoje lične osobine čovek koristi kada gradi ulogu. Mislim, to je prirodan proces glume. Jednostavno moraš da se osloniš na sebe, ali naravno da prosto koristiš ta sredstva u svrhu tog lika i karaktera koji igraš. Primjera radi, ako je neko nervozan, ti ćeš crpeti inspiraciju iz neke sopstvene nervoze koju si osjećao u životu kao čovek, ali ćeš je prilagođavati situaciji, okolnostima u kojima se taj lik nalazi i samom liku, njegovom karakteru, njegovim osobinama. Da li ste do sada snimali scene sa gostima iz inostranstva? Ne, nisam, ali sam jako srećan što su tu i gledao sam neke, pošto smo imali do sad 2 dana snimanja, tako da mi je jako drago što to prolazi sjajno i mislim da je to super pojačanje za Južni vetar. Sa kime ćete se vi naći u kadru? Pa takva je priča da ja neću imati kadrove sa njima, da, oni su, da sad ne otkrivam šta da su možda i oni nešto rekli o tome, ali u svakom slučaju imamo neka preklapanja na samom snimanju, tako da to je već velika stvar. Šta će vam ovog puta biti najteže za kreiranje vaše uloge? Koje scene? Da, najteže će biti verovatno to i najveći izazov, da tako kažem, na koji način ću sprovesti taj lagani, kako bih rekao, Baćin, možda nije prava reč, raspad, ali on prosto će morati da, neće moći da izdrži više
taj ritam života i taj pritisak koji imaju, prosto će imati te neke posljedice. I to je ono o čemu i trenutno najviše razmišljam kad mislim o toj ulozi, je na koji način ću postaviti tačnu neku vrstu dijagnoze koju će on kasnije imati. Da li je istina da samo ovu seriju neće režirati samo Miloš Avramović, nego još neki? Pa Miloš Avramović je kreator serije i glavni reditelj, ali sad je već nekako Dobijate postao pojačanje? Princip, jeste, dobijamo pojačanje drugih reditelja, ali to je neki princip koji može samo da poboljša i da na neki način olakša snimanje, s obzirom da je ovo veoma zahtevan projekat. Često postoje i dve paralelne ekipe koje rade istog dana i to je jako korisno da imamo i pojačanje u tom smislu. Ko će režirati još? Režirat će Nemanja Ćeranić, režirat će Mića Stamatov, sad da nekog ne Ljubomir Božović, mislim njih trojica. Trojica i Miloš. I Miloš, da, naravno.